Dobar dan, ja sam Marija Kilibarda, TV lice. Zbog posla kojim se bavim, izuzetno mi je važno kako izgledam. A posebno mislim na izgled lica. Svi živimo ubrzanim životima i dan izuzetno kratko traje, a nas toliko stvari zanima na temu lepote. Ja sam našla rešenje i sve što me zanima ja pronađem na internetu. Nega kože je osnov za dobar izgled lica. Prve savete u vezi sa negom lica sam saznala upravo online. Kako pravilno nanositi kremu, koji su koraci do mlađe kože, kada treba početi nanositi anti-age kreme. Sigurna sam da svaku ženu zanima kako može da dođe za samo 10 minuta do savršene šminke i da joj to neko praktično i pokaže. Na moje veliko zadovoljstvo, kompanija Oriflame je uvidela značaj online edukacije. Pa zamislite školu lepote online. Kako pravilno da negujete kožu i sve o najnovijim trendovima u šminkanju konačno ćete moći da saznate iz svoje dnevne sobe sa svog omiljenog kauča. Uskoro očekujte poziv. Kliknite na link u zakazano vreme, udobno se smestite i obratit će vam se Oriflame stručni saradnici za negu kože i šminku. Steknite nova znanja, uštedite svoj novac i svoje vreme. Prisustvujte online školi lepote uživo samo u Oriflame-u. Vidimo se uskoro.